Prelep, dirljivi, duhovit film. Obavezno, svi uporodično u bioskope. I to je ukratko opis komentara posle premijere filma Leto kada sam naučila da letim. Kako je jedan film urađen po jednoj knjizi za decu učinio da se barem dva sata osjećamo bolje, da se smejemo, da plačemo u isto vreme, da nas podsjeti na vrednosti koje smo zaboravili, da nas ponovo nauči da je život kratak i da treba da cenimo svaki trenutak. I to su samo neka od pitanja za tvorce ove čudesne filmske magije i oni su moji gosti, Jasminka Petrović, pisac knjige, Leto kada sam naučila da letim, Klara Hrvanović, glumica i Radivoj Raša Andrić, reditelj. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. I evo, premijere su bile, dve, Beograd, Novi Sad, karnevalska atmosfera bila, ovacije na kraju zaslužene iz svega ovog što sam pročitao. Jeste vi to očekivali? Jeste se nadali? Ko će prvi? Rašo. Pa, ja sam znao da smo uradili dobar film. Ajmo reditelja koji 15 godina nije snimio film. Ja sam znao da smo uradili dobar film. E sad, ne možeš nikad da nešto sad baš predvidiš, da li će to da uspe. Znači, nadao sam se i mislio sam da je moguće. Jasminka? Pa, ja sam isto znala od ranije da knjiga izaziva pozitivne reakcije kod čitalaca. Evo, ušla je u lektiru, u sedmi razred. Ali nekako, pošto sam bila na snimanju i gvirila kako je to izgledalo, ja sam tamo znala da je dobar film. Zato što je ekipa bila izuzetno složna, sa puno onako dobre energije, iako su bili teški uslovi, to će oni bolje reći i korona i visoke temperature i sve šta je bilo, ali nekako ono što ja kažem, jedni od drugima su brinuli. I to se osjeća. To što se unese u knjigu i u film, to posle publika osjeti. Kako je tebi izgledalo? Svi su saglasni, zvezda je rođena. Jel se sad osjećaš tako posle film? Ne? Ne. Meni je potpuno ceo taj kao možemo se slikamo, može ovo, može ono, potpuno novo i nekako baš... Jel se snalaziš? Snalazim se, mislim, to sam ja radila kad sam bila, ono, kad upoznam neku sad influencera, tako dalje. Ali nekako, meni je to potpuno sve novo i ne osjećam se nikako, kako je to sve došlo preko noći odjednom. Dobro, navikla si se sad, nije ti što vi mladi kažete smor? Ne, nije mi smor, baš mi je zabavno da upoznajem nove ljude. Dobro, to je divno. Rašo, 15 godina je prošlo, sad kad kažem ni sam, ne mogu da verujem, od Munja, od Kengura. I ti filmovi su bili nekako o odraslima koji ne žele da odrastu, a ovaj je o devojčici koja brže bolje hoće u taj svet odraslih. Kakva je sad razlika? Ne, prvo mi reći zašto 15 godina nije bilo filma? Pa, mnogi su razlozi. Neki scenariji koje sam... Prvo je teško doći do dobrog scenarija. Pa neki scenariji na kojima smo radili su bili preskupi, pa nismo uspeli da skupimo pare, odnosno nađemo financijere. Neki scenariji su verovatno bili slabi, pa nismo dobili pare. I... Tako je, nekako se to sve vuklo. Ja nisam baš nešto preterano ambiciozan čovek. Kao moram sad da snimim film. Svi mi govore moraš da snimiš film, moraš da snimiš film. Ali ja nisam imao sad tu neku kao potrebu da baš moram. I eto, prođu 15 godina, to je ovako. A šta je vas privuklo ovom filmu? Dobar scenarij. To je to. Mogućnost da bude dobar scenarij. Jer da bi bio dobar scenarij, mora dugo da se radi i da se napiše još jedno 15 ruku posle te prve. Ali ti u prvoj ruci, ako umeš da čitaš, možeš da prepoznaš šta može da bude dobro. I koliko je trajalo snimanje? Trajalo sve vreme pandemije ili... Sve vreme pandemije si snimao? Manje više i dobar deo priprema je trajao za vreme pandemije. Imali smo probe sa glumcima, ponekad u parku, ponekad na otvorenom prostoru, u pozorištu, narodnom pozorištu, Dorćolskom narodnom pozorištu, da budem tačan, koje sad više ne postoji jer je srušeno. Gradi se, nadam se, netržni centar. I onda smo i snimali za vreme pandemije i posle i montirali i postproducirali za vreme pandemije. U stvari je najteže bilo to snimanje. Gde je bilo teže, na Hvaru ili u Beogradu? Na Hvaru. Na Hvaru je bilo teže zato što su veće vrućine, a moraš da budeš pod maskom, vizirom, onaj vizir se magli, ja imam veliki nos pa mi se sve umasti, pa ne vidim i tako. Jasminka,
Ono što ste reditelju dali kao ideju, kroz knjigu i to što ste učestvovali u filmu i sad ste rekli da ste znali da će to da bude odličan film, da ste vidjeli po celoj toj atmosferi i energiji. A ko je vas uopšte zvao? Ko vas je kontaktirao za... Sensei Production, Milan Stojanović. Dobila sam mail od meni tada nepoznate osobe, znači neposredno po objavljivanju knjige i meni je ono, prva rečenica je bila ključ da mi imamo zajedničku prijateljicu Ljubicu Beljanski-Ristić i ja sam kao mali išao u školu igricu. Ja sam rekla, za mene koja se bavim dečijom književnošću i dečijom kulturom, je to bilo ključno da kažem da. Jer znam ko je Ljubica Beljanski i koliko se zalaže upravo za kulturu za decu i znam što je škola igrica i ko je izašao sve iz škola igrice. I nekako otišla na sastanak, brzo se dogovorili i mislim da je cela poenta cele ekipe poverenje. Mi, kad smo se prvi put upoznali, svi smo bili jedni s drugima na ti i svi kao da se znamo ceo život. Mislim da je to... To nije ona fraza, svi smo funkcionisali kao porodice. Ne, to je nekako, mislim da je to Sensei Production odradio, da su vrlo precizno od knjige dalje imali svaki korak. Vrlo mudro i pametno su birali ekipu i da se svi smo se nekako, svi smo u istom filmu. Ali ono, žargonski kažem, da se brzo kačimo. I ono što je meni sad važno, da ta energija bukvalno kao da se ovako to zavrtelo i prosulo. Da kažem čak po regionu, jer ja sad dobijam poruke, već sam dobila, ne znam, u Crnoj Gori očigledno krenuo, ne znam, u Kotoru. Pitaju iz Sarajeva kaće, pitaju sa Hvara kaće. Osjeća se ta neka dobra namera, neka želja da živimo normalno. A pri tome i knjiga i film vrlo su teški. Mi tu vidimo glavnu junakinju sa raznim problemima, svakodnevnim, ali izvuče se. Znači, ono, život je težak i lep. I mislim da je to nešto Raša uradio čaroliju sa tim filmom, da je prosuo dobrotu i ljubav. I to osjeća dečija publika. I samo ovo moram da naglasim, jer sam bila u Lazarevcu, gost, u petak. Ulazim u salu od 500 mesta, puna. Puna dece koja su došla sama. To je film prvi koji se obraća direktno deci i oni to osjećaju. To je, ja mislim, ključ. Rašo? Dobro. Šta kaže Raša? Ne znam, nadam se. Ja sam to videla. Nadam se da je tako. A casting kad je bio, je li tu uopšte bilo teško? I je li ovo, je li Klara pun pogodak? Jeste. Klara jeste pun pogodak. Tu uopšte nema nikakve sumnje. Prošli smo i kroz brde i kroz doline, i kroz pustinje i kroz, ne znam, krš i kras tokom tog castinga i proba koje su usledile posle castinga i nekih igraonica, kurseva, glume. To je trajalo i trajalo i trajalo. Znači, nije sad Zvezda je rođena ovako. Nego se radilo. Da, to je dugotrajan i mukotrpan rad. Tu su još Olga Odanović, koja je još Marijana Mićić. Marijana Mićić, Žarko Laušević. Laušević, da. Snježana Sinovčić, Vanda Boban, Frano Lasić. I deca glumci. I deca glumci, naravno. Je li tebi ovo prvo pojavljivanje? Prva uloga? Ne. Dobro, gde si bila preto? Pa, prvu kao veliku ulogu sam dobila u 48 sati i 1 minut, to film još nije izašao, još je u postprodukciji. Igrala sam malu Anu Kolar u Jedinom izlazu. A, da, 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 da. I sad, tvoj rad sa ovim velikim imenima koje si pomenula, kako je izgledao? Koliko si ti pomagali? Koliko si ti njima mogla da pomogu? Pa, imali smo, kao što je Jasminka rekla, taj odnos gde smo svi imali poverenje jedne od druge. Jednostavno, kad nismo imali neki taj problem u sporazumevanju i tako dalje, ali nekako, baš, samo ću da spomenem to što rekao si, velika imena. Oni koliko god imali tu sad veliki značaj u našoj, u generalnom regionu i kinematografiji, oni se uopšte ne ponašaju kao da su sad super zvezde uopšte, baš naprotiv, oni se stvarno ponašaju kao da su normalni ljudi. Uvek bilo. Kogod je veliko ime i sve što je toga, on je najpristupačniji. Da, i meni je mnogo drago zato što sam baš dobila priliku da igram sa Olgom Odanović, mislim.
i sa ovom Žarkom Luševićem, mislim, on je isto legenda i kao... Kakvi su tebi sad planovi? Šta će ti da radiš? Ne znam. Šta ne znaš, ideš u školu? A to bro, da. To se podrazumije. Ja posle ovoga idem u školu. To se podrazumije. Ja posle ovoga idem u školu, svakako, tako da. Hoću za kraj vas dvoje da pitam... Ovo je knjiga o zaljubljivanju, o odrastanju, o porodici. I zašto nam ona danas tako izgleda bajkovita? Šta smo to uradili? Šta smo pogrešili? Možemo li to ispraviti da nam nešto što je nekad bilo, na što se nije obraćala pažnja, jednostavno tako je, zašto nam sada izgleda bajkovita? Život se ubrzao i promenio. Tehnologija je promenila svet ovaj. I odmakla nas je, koliko god da nam je pomogla u raznim stvarima, i ja sam joj zahvalan, odmakla nas je od nekih osnovnih vrednosti. Komunikacija između naročito mladih se vodi uglavnom preko društvenih mreža, dopisivanja i tako dalje, nema direktnog kontakta. E, u jednom trenutku te mobilne telefone treba malo čušnuti pod... jasnuk. Zaključati nekako. I da, i malo se pustiti u svet. To se desilo glavno junakinji na Hvaru, jer tamo i nema internetske veze, nije imala u toj kući gde je bila smeštana, nema interneta i ona je prvo bila u totalnoj panici, a onda je to počelo da joj prija. Ja često isključujem telefon zvonjavu da me ne uznemirava. I mnogo je lakše tako živeti, odnosno vraćaš se nekim osnovnim vrednostima. Znači, ne buljiš u telefon, nego gledaš ptice, reku, oblake. Znači, i na kraju slušaš ljude. I to sad optužuju kao uglavnom mlade. Mladi su otuđeni. Ne, svi su na tim telefonima. Ali ja samo da se nadovežem, pošto sam gledala tu projekciju u Lazarevcu, znači, nisu se uključivali mobilni telefoni za vreme projekcije. I meni je to veoma značajno i nekako je bila atmosfera. Tačno su reagovali, neću da otkrivam u kojim trenucima, ali kad se smeje, kad je bio aplauz, kao jedan su reagovali, kad se plače. Nekako učestvuju, gledaju. Ja mislim da je ovaj film zaista donosi neki povratak svima nama. Koji nam je potreban. Koji nam je potreban kao neki reset. Stvarno, to imam osjećaj. I zahvalna sam i Kreativnom centru, jer su objavili novo izdanje knjige Leto kada sam odlučila da letim, sa fotografijama iz filma i dodatak kako se snimao film, što može da bude zanimljivo i možda nekim budućim rediteljima, glumcima ima nekih onako caka sa snimanja. Ja vam želim puno uspeha i nema sumnje da je sve dobro krenulo i da će tako i nastaviti se što se tiče ovog filma i eto, da se svi pomalo vratimo sebi. Hvala vam što ste bili gosti u Ranku. Hvala vam.